Da, momci! Šta se radi ovde? Gde je crv? Crvić mali? Ne znaš? Aj zove ih. Aj zove ih. Reci kum Hoffman, ovde je Tukaša. Iz Beograda. Ajde zove crv, ajde, ajde. Ajde. Ne znam ko je. Ne zna. Zove crv! Ne znam crv njegov. Zove crv! Ne znaš ko je Lena broj? Ne znam, ko je ne znam broj. Ne znam, ne znam, ne znam. Ne Evo, bilo, ponavljamo, ovo je cilj. Ne znam, ajde, ovo stoji na vratima, jasno? Da je crv cinkaroš. Sisa jedna cinkaroška. Znači, ne pretimo tebi, ali ovo da stoji na vratima, jasno? I nema neko da je skinuo, znači opet... Nema neko da je skinuo. Jesi me razumeo, dečko? Pita se, reci, Hoffman, kum i Tupeša. Naš brat, Tupeša kum. Jasno? Pola Beograda reketira ovde ga bi imao lažava, tako indijanci neki, ja? E, Petro, dođu tu. Sad ćete mi... Samo nekako. Daj ga ovo, daj ga ovo. I dođu ovo. Alo. Alo. E, ovde Hoffman, kum Tupešin. Gde si? Gde je crvić mali? Gde je crv? Ne znam te. Slušaj ovo, ostavio sam pismo jedno za njega ovde. Nemoj neko da je skinuo sa vrata ovo što sam napisao. Jel ti jasno? Znači, pola Beograda reketiramo, nemoj slučajno neko našeg brata Tupija ovde u lošem kontekstu da je spomenuo. Jel jasno? I pozdravite mnogo crvića. Evo ti vlada, ajde. Alo, alo. Ovo stavi na vrat. Slušaj me ovako sada, do 5 sati popodne najkasnije, imaš vremena da okreneš Tupešu na telefon. Dao si reč, brate Tupeši, da nećeš puštati onog cinkaroša u vanilu, a svaki dan je bio viđen tamo. Do 5 sati popodne, slušaj me ovako, ne budem prekidaš. Do 5 sati popodne, da si pozvao Tupešu, a preporučujem ti ranije, jer ja do 5 ne idem odavde. Ako u 5 Tupeša ne dobije poziv, drugačije pričamo, može tako. I to prenesi onom tvojom ičku, da ne bi počuo po te narkomanske noseve, jasno? Zovi Tupešu momentalno, iz momenta ga pozovi.